Snaga svakog društva ogleda se u prihvatanju različitosti. Ako tražimo nešto što je zajedničko svim ljudima, onda se odgovor krije upravo u tome što se razlikujemo u običajima, verovanjima, sposobnostima, navikama, vrednostima, izgledu, jeziku, političkoj i nacionalnoj pripadnosti, čak i timu za koji navijamo, načinu na koji se oblačimo, ali i koristimo pastu za zube. Biti tolerantan znači poštovati, prihvatati i uvažavati okolnost da je neko drugačiji. U osnovi netolerancije uglavnom se krije nedostatak samopouzdanja, nesigurnost, strah i neznanje koji motivišu gordost da odbaci empatiju, a uzdižu ponos da ne dozvoli prihvatanje tuđeg mišljenja ili u osobenosti samo zato što su drugačiji. Čovjek je onakav kakav jeste i kakav treba da bude sve dok ne ugrožava nekog drugog. Moj današnji gost je sinonim za toleranciju, za različitost, ali i pokazatelj da nije važno ko nas je prihvatio ako mi prihvatimo sebe. Luke Black, ja mogu tako, tako te svi znaju. Pa da, svi mislim. Mali broj ljudi, ali uglavnom oni znaju kao tako, da. Skroman si. Pokušavam da budem. Pa jesi, primetim po ovom mali broj ljudi. Sad bi većina se složila sa mnom. Mali broj ljudi ne prati velika takmičenja na kojima si nas predstavljao. Mali broj ljudi nema takve rezultate kakve imaš ti. I mali broj ljudi nije napravio uspehe kakve si ti napravio. Moram da priznam, jeste, upravu si, baš sam pričao sa mamom stalno kako treba da prestanem više da pričam o sebi u deminutivu. Ne volim nešto previše sebe da hvalim, jer sklon sam tome da dosta eksperimentišem u toku svoje karijere, tako sa zvukom, tako sad nekad napravim pauzu, jer mi se pravi, nekad ne. I onda volim da kažem da sam bez veze, da ako nešto dobro uradim, onda to iznenadi ljude. I onda, eto, to mi je nekako moj, ali da, mislim da treba biti, baš i to što si pomenula u tom lepom uvodu, treba biti samopouzdaniji, tako da ću, eto, 2024. i da budem samopouzdaniji, nadam se. Dolaziš nam iz malog mesta u Srbiji, malog, velikog mesta, ajde, grada u Srbiji, koji se zove Čačak. Pa Čačak je jedan zanimljiv grad, moram da priznam, zato što on je ovako estetski jako lep, da kažem, ima te lepe delove u kojima sam uživao, ali sad da mi je nešto preterano pružio, pa nije, ali nije ni to sad ni, kako da kažem, ne treba ni da ima odgovornost grad toliko da sad svakom individualcu pruži ono što njemu treba. Ja sam najviše upravo zbog tog nekog netolerancije i tih stvari bio dosta kod kuće. Meni niko ne veruje, ali ja sam stvarno proveo do svoje 18. godine većinski u sobi. Da li sam igrao igrice ili sam pravio muziku, sve jedno je. I prijatelje sam imao samo online. E sad, mislim da je to bilo zbog toga, zato što aktivnosti koje imamo u Čačku, odnosno koje su tad bile, verujem da se to promenilo, nisu bile neke koje su me mnogo zanimale. Ja sam mogao da izaberem da idem na sport, što sam išao, bio sam katastrofa. ali ni koji sport si izabrao? Pa ne, išao sam ja na razne, išao sam na tenis, to sam bio okej, išao sam na košarku kad sam bio manji, tu sam bio strašno užasan, ali nije mi ni trener nešto pomagao da budem bolji, kao, ti ne znaš što ide na klupu, što je pogrešno, treba zapravo da neko ko... Motivisati. Pa treba motivisati, tako da, je. Mislim, sad, jesam ja smotan, ali kao, mogu da naučim bilo šta, išao sam na odbojku, igrao sam fudbal na fizičkom, to mi je bio najveći pakao, to fizičko, znači taj, mislim, imao sam uvek peticu, da kažem, ali mislim da to svi imam. To je za trud? Pa, mislim, što ponesam opremu. I onda sam rekao, imam probleme, ne mogu da ovaj. Čini mi se od uvek si imao taj autentični izraz kada je i vizualni izgled u pitanju. Akcenat si stavljao na ono što ti se sviđa, što je apstraktno, mogu tako da kažem. To je adekvatna reč. Pa mislim, to je samo neki kao stil koji je, recimo, u Londonu, bukvalno ja sam najobičnija osoba, evo i u ovom outfitu, a ovde bi bilo malo ekscentričnije, tako, što bi se reklo, da. Dobro, isto si
se ponašao i kada si živeo u Čačku? Zbog čega si trpeo razne kritike od okruženja? Kako si ih podnosio? Pa to je super pitanje. Imao sam ja svoj eksperiment što se tiče odeće, pogotovo u tim tinejdžerskim danima kad sam odlučio da nosim samo crno, kako sam i dobio, mislim, dao sebi ime Look Black. Nosio sam crno, nosio sam, voleo sam jako rock and roll muziku, što bi rekla Breno. voleo sam da izgledam onako imao... Ali ne šumadijski rock and roll. Ne šumadijski, nego onaj iz severnih zemalja. Vrlo me je inspirisao, postoje jedan klub u Čačku koji nažalost više ne postoji, koji se zove Mančula, i to je bio motoklub. Mm-hmm. I ja sam tamo izlazio i kad sam bio mlad i družio se s tim bajkerima. I oni su meni bili kao super drugari, mislim. Oni izgledaju strašno, u koži su, imaju duge kose, tetovaže, kao on bajkeri, mislim, Harley voze. Da, znam kako izgleda. A onda kao, pa joj, pa kako ćeš kući, pa da li ti treba prevoz, da. Pa kao ovo, i onda, bukvalno najdraži ljudi ikad. Tako da sam ja voleo da kažem da se slično oblačim, međutim oni su imali svoj taj neki bubble u kojem su štitili jedne druge i prosto jaki su ljudi, a ja sam bio onako malo više pogubljen i nežan, zbog nedostatka sunca i sporta, tako da sam proživljavao stalno kad izađem napolje prozivke. I nisu bile ni samo od kao mladih ljudi. Klinci obično vole da ponavljaju to što vide na netu i te neke uvrede i tako, zato mislim da ne treba da bleje na netu, ali bilo je stalno tih priča kao, ne znam, satanista, ne znam, mislim, ja nisam ni toliko bio gotičar, ali kao, bilo je tih kao prozivki, to me uvek pratilo, taj kao satanizam. I kad sam imao 12 godina i 16 i u Beogradu malo manje, ali evo sad se sad su aktivirali od tvoje određene kolege, da? Da, to se malo aktiviralo, tako da me nije iznenadilo, ali nisam siguran, jer ja bukvalno živim kao monah. Nit pijem, nit pušim, mislim, dobro, ajde se nekada. Ali kao, stvarno nemam nikakvu lošu zamisao, ni za šta. Sad, ta tolerancija i ta otvorenost prema svemu je možda i te ideje koje ja imam, pa čak i prema samom sebi, mm-hmm. kao ja ću sad ovo da uradim, ja ću ovako da se obučem, nema nikakve veze sa iščikavanjem drugih ljudi, nego ima veze, ja izlazim, ja sam u svom prostoru, ja idem od tačke A do tačke B, i kao, ne diram te, idem na kao čas klavira, pusti me, tako da, ali sam imao mnogo toga, i pravo si, možda i jesam se više zatvarao, i o tome i govori moja pesma Samo mi se spava, u suštini o tom kao zatvaranju igrice, letargičnosti, idem ja u krevet, pokriću se organom preko glave, da samo ne čujem te stvari, da se osjećam kao malo bolje i komfornije, tako da jeste to bilo. A ti u bilo kom trenutku poljuljao... To vršnjačko nasilje koje sam ja imao i taj neki određeni pritisak da se uklopi, mislim, ubio sam ja sam sebi tu kreativnost. Krenuo sam ja da oblačim trenerke i patike u jednom trenutku i da imam uprkos kratku kosu. Uprkos tome što ti to nije prijalo, jel? Nikako mi nije prijalo. To je kao da sam ja sad... ja želim da budem, ne znam, neka skulptura sa ovom pozicijom, a neko mi onako nasilno ruke vraća na dole ili ne znam. Bolno je to jako, ali ono što ljudi ne shvataju što se tiče tog nasilja i netolerancije, da ti problemi koje vi kažete u jednom trenutku klincu dolaze tek kasnije. Ja sam recimo tek kasnije u nekim 20-ima krenuo da podsvesno sebe kinjim, zato što sam čuo te glasove tad. Tad mi nisu ništa preterano značili, ali onda sam sebi reflektovao na stvari koje ja radim. Pa to si i recimo najviše na to pevanje i to grlo i to je ono što je vaš glas. Ja sam imao dosta zbog silnog tog nasilja problema sa tim da kao pustim glas, da se opustim. Bilo je stalno kao, aha, sad ću nešto da uradim pogrešno, pa moram da ga modeliram, da bude tanji, da bude manji, da bude tiši, da nikako ja ne smetam nikome, da slučajno ne uradim nešto što
ne odgovara kao nekom drugom, tako da ja bih stvarno voleo, ako mogu i kao muzičar da to malo promenim ovde, da niko ne prolazi kroz te stvari koje sam ja prolazio u toku 20-ih recimo godina i da nekinji ne povređuje sebe na taj način zbog tih nekih drugih stvari. Prirodno smo se rodili puni ljubavi, da kažem, i razumevanja i onda naučimo to nerazumevanje i onda kroz tih nekih komentara uništimo drugim ljudima život, da kažem. E, ali vršnjačko nasilje kroz koje si prolazio, jesi delio sa svojim najbližim, jesi potražio u jednom trenutku savet od okruženja, bilo kome, jesi smeo nekom da kažeš to? Pa nisam pričao o tome. Ja sam kroz muziku svoju, da kažem, rezigniranost ili neki tinejdžerski bes i nezadovoljstvo izražava u muziku. Ono, neki ljudi se tuku na ulici, idu, ne znam, navijaju, ovo, ono, ja sam više pravio muziku i što sam više patio, to mi je muzika bila tvrđa, brža i svetlija i veselija. Ne znam zašto, ali kontradiktorno od realnog. Pa da, zato što ja, ono što je bila moja terapija, ja sam kod kuće puštao jako glasnu muziku, moj ćale je DJ bio i imali smo uvek dobro zvučenje. Ako ništa, ono, nemamo za hleba, ali zato imamo dobre zvučnike. I ja sam igrao u svojoj sobi po ceo dan, iznojio se, izbacivao tu energiju uz svoju muziku. Da li je to vršnjačko nasilje bilo uzrok da ti se iskloniš iz Čačke? Da li je tata u jednom trenutku rekao, dobro, ti sad moraš da ideš odavde i ne sam iz Čačke, nego generalno iz Srbije da odiš u London? Jako dobro pitanje. Ja sam imao prekretnicu da li da se preselim u London, baš zbog toga da bih možda nešto i zarađivao od muzike, ili da idem u Srbiju da studiram engleski, koji sam super znao. I tada je meni tata, da kažem, imao komentar, skloni se ti iz Srbije. Zato što nisam bio srećan. Koliko god da sam hteo, i istraživao sam ja kroz svoju karijeru baš i slovenske motive i idi ovde, išao sam na narodnjake, znači pokušao sam ja, kao što sam radio i kad sam bio mali, da izlazim s prijateljima iz razreda, kao ajmo negde, stvarno sam pokušavao. Nekako nisam mogao i prosto evo ja znam uz određenu vrstu muzike da pomerim ramena, a kad krenu recimo narodna muzika, ja ne znam šta da radim, ja ne znam koji korak da uradim. Sećam se, imao sam jednu emisiju, su me iznenadili sa Mitrom Mirićem, kao ja znam ko je to, znam pesmu, ali ja ne znam da igram uz to, ja nemam pojma. Bukvalno, a šta god da uradim, bilo bi pogrešno. Bilo bi, da. Razumeš? I smeli bi i jedno, pa, i drugo. Pa ne ni to, nego to je taj glas od ranije, kao ja ne mogu da sad budem opušten, se pomeram, ako ću da uradim nešto pogrešno, a šta god uradim je pogrešno. Constructing, konkretno, uspeh na Euroviziji, odnosno pesmi za Euroviziju, da. Kada si video kako je malo drugačija muzika počela da bude prihvaćena na ovim prostorima, negde si se ohrabrio. Ja mogu da kažem sledeće, znači, osim toga što sam ja sa njima radio završne stvari na pesmi, u smislu oni su znali kako to treba za TV, malo da zvuči, da to mi lepo smiksamo. Nisam ja imao puno vremena, to ćemo pričati isto, nisam bio performer za Euroviziju, ja sam bio producent koji izlazi na scenu. Znači, ja sam sad tek performer, to što je bilo na Euroviziji, nažalost, sa pola snage sam radio. Tako da ja s njima nisam mogao mnogo da pričam o tome, jer ja sam morao da zovem taksi plesačima i da radim te stvari. Imao si sreće da su tvoji prijatelji želeli silno tvoj uspeh, jel tako? Da. Moji prijatelji su, zašto sam ja bio producent na kraju je, zato što to nije bila neka ozbiljna produkcija, da sad mi radimo i mi smo sad udaljeni, znači svaki dan, svi mogući pozivi, mi smo svi na vezi i funkcionišemo kao jedan mozak. Da, nismo prijatelji, ja ovaj nastup ne bih mogao da imam, jer ne bih mogao da ga platim. Prosto su to bili toliki popusti, gomila besplatnih radova i samim tim, ako ja od nekoga kažem, ajde, ne znam, da napravimo skulpturu koja je toliko nenormalno skupa za napraviti, za kao for free, bezmalo, pa onda nećeš ti time da se baviš. Onda ću ja da preuzem sad teret na sebe, jer kao znam koliko vredi tvoj rad, ali prosto ne mogu da ga platim, pa ću da platim svojim rednim radom. Tako da ja sam i sam sebi nametnuo da budem producent i to, ali
baš je bila prijateljska kao stvar. Mm-hmm. Prijavljujemo se, idemo tamo, ne pobeđujemo, imamo snimak. Međutim, eto, desilo se da sam pobedio i ono, nisam namjerno, ali eto, desilo se, pa šta sad da radim? Ono, imam sva prava da se prijavim, što se ne bih prijavio. Kako si rekao ovo, nisam namjerno, stekla sam utisak da kao da želiš da se izviniš nekom što si ti pobedio. Pa nisam deo muzičke industrije ovde. Ja mislim da Eurovizija je super, odnosno pesma za Eurovizije je super tlo za promovisanje muzike. Dosta ljudi to gleda i siguran sam da će ove godine biti još bolje nego prošle. Ali prosto postoje ljudi koji, postoji mašinerija iza svakog izvođača i svako bi voleo svog izvođača da pošalje tamo i onda kad dođe neko ono iz spavaće sobe i pobedi, malo se poremete neki, da kažem, marketinški planovi. Pa imao sam ja osjećaj da kao dosta ljudi, ja mislim da 90% sam zapravo dobio hejt, a 10% podrške. Tako da nije da se izvinjavam, jer kao prosto, kako da objasnim, nisam namjerno pobedio. Mogli su da izađu na proteste protiv mene, da me smene, ali prosto se to tako desilo i ja sam samo bio uzman, ok, znači ovo mi se sad univerzum poslao, sadimo dalje, idemo da radimo i to je to. I nisam se obazirao na toliko negativnosti, nisam imao vremena, ali definitivno da, i više me vuče taj moment. Kroz cijelu Euroviziju me pratilo, da kažem, taj neki teret toga da ljudi koji misle da kao znaju i to na negativan način ispoljavaju. Imao sam osjećaj kao, pa što ja sad, ja treba vas da predstavim. Da. Mislim, a vi mene ne volite. Kao, mnogo je sablasno kao neki, neka situacija da ja kao, prvo, treba stati na taj stage. Treba, tu su 10.000 ljudi. Treba imati veru u sebe, što ja nemam, a onda treba imati veru i dobiti tu energiju i povratnu informaciju zajedništva te zemlje koje predstavljate. Baš u tom periodu oglasila se i Maja Nikolić, koja je čak tvoju pesmu i ceo taj tvoj performans uporedila sa nekim, sa Luciferom, sa cijelom tom pričom oko njega. U tom trenutku meni je to bilo smešno. Čak i neka publika je smela to njeno poređenje i komparaciju koju je napravila, ali iz ovog perspektive, sada slušajući te i kada si mi ogolio svoje strahove iz detinjstva, to mi uopšte nije smešno. Ne znam da li me razumeš. Ona mi je smešna. Ja i dan danas mislim da je ona smešna i ja sam mislio stvarno do skora da je to neko, da je ona namerno to priča, jer ona u suštini mrsi neke konce marketinške, što ja mislim da i treba raditi u nekako kad ste u industriji. Treba malo zabavljati ljude. Tako da sam ja bio u zonu, ovo je totalno dobar moment da se i ubaci ona u medije, da koja je isprozio, međutim saznala sam da ona stvarno to misli ozbiljno i onda sam se malo razočarao. Ona mi je smešna zato što je način na koji ona priča o tome je smešan. Sad, možda je ona upravo, mislim u smislu, ima svoju neku istinu i neću ja njoj to ništa da osporim, ali je samo ona kao preslatka i tako kad neko kaže. Imao sam druge kolege, ne znam da li bih da ih imenujem. Slobodno stanje. Pa ne, u smislu kao, mislim da su me dosta zeznuli što se tiče dijaspore, jer dijaspori, ako kažete ova je satanista, oni u dijaspori, pa čak i u Engleskoj, ljudi vole da dosta srbuju, ali žive u svojim zapadnim zemljama i koriste sve moguće prava, ali ne daj Bože da se pojavi neko u Srbiji koji kao, ne znam, nije ne znam, pokazati prsta i to. Patriota. Znači oni su kvazi patriarkalni svi tamo i prosto ja nisam možda odgovarao duhu baš toga što su oni napustili kad su otišli iz svojih zemalja i zaboravili su da i Srbija malo više napreduje i tako da mogu da kažem da i dosta tih glasova na kraju verovatno zbog tih kolega nije došlo, jer prosto ti ljudi nastupaju po dijaspori u nekim tim klubićima za neke velike, možda čak i pare, i to je, i prosto oni znaju to i vole da bude baš kompletno srpsko. Mm-hmm. Šta ću njima ja tamo
koji pevam na engleskom. Što malo i razumem, ali imate nostalgije i to, ali da, mislim da me to zeznulo na neki način indirektno. Nije me nešto psihički poljuljalo, ali kao mislim da u nekoj velikoj skali stvari u matematici te Eurovizije, da, mislim da je imalo toga. Bili su neki ljudi koji sam ja kao čak i gotivio, koji su me iznenadili komentarima, ali više me ništa od njih ne iznenađuje. tako da... A reci mi, ko su bili ti koji su se potrudili da... Pa ne znam, bio je recimo Aca Lukas, njega, mislim, ne znam nijednu njegovu pesmu, znam ko je, naravno, mislim, da. On je u industriji, on je pričao neke gluposti, stvarno, mislim, slične kao Maja Nikolić, međutim, on mi nije smešan, nije sladak, pa kao kad on to kaže, ono, budem u fazonu, počekaj, možda i jeste ovoga, čak sam se i ja zapitao. Jelena Karleuša mi je bila najveće razočarenje u smislu, opet, nije me nešto psihički poljuljalo, ja sam iskulirao, zato što znam da ona voli da ono nešto previše tamo piše i da se svađa sama sa sobom, ali očekivao sam nje da razume moment inspiracije iz inostranstva. Nije me taj komentar meni ništa nije negativno doneo, čak mislim da mi je doneo i pozitivno i naučio sam nekako, pošto nisam bio u ovoj industriji, da što god Jelena Karleuša kaže, ako je negativno, da je to zapravo potpuno obrnuto, da je to možda dobro za vas. Tako da, dokle god mene ona ne hejtuje, ja znači radim dobru stvar. Ako me bude pohvalila, onda ću da se malo zapitam. Sa kakvim problemima si se susretao kada si pobedio na pesmi za Euroviziju? Tada, uglavnom, svi izvođači misle, jao, gotovo je. A tad problemi te kreću. Međutim, to znam ja iz razloga što pratim Euroviziju zadnjih 20 godina, 14 aktivno na samim takmičenjima, ali 20 godina zadnjih pratim. Su krenuli tad problemi ili šta se dešava kad pobediš na pesmi za Euroviziju? Pa, ono što se meni desilo, što mi se nije dešavalo u toku svoje karijere, to je da neko želi mene negde u emisiji. Kao to mi je, mislim, ja sam i dalje se vodio dve stvari. Prva stvar, preumoran sam od produkcije. Znači, ja u trenutku kako sam pobedio, druga stvar, emotivna euforija od tog, ne, ta euforija, ta pobjeda kao oduzela mi je svu snagu u mišićima. Ja ne znam pa kako to, da li, ja nisam očekivao. Ne, nisam nisam ispavao. Nisam spavao, čak su mi uspeli da hodam ulicom s telefonom u ruci da mi uzmu telefon iz ruke, tad su mi ukrali odmah drugi dan. Da, sećaš se, izgubio broj, više nisam medijima mogao da se javim. Čekaj, ti hodaš ulicom posle pobede na pesmi za Euroviziju i... Ukradu mi telefon iz ruke i ja sam toliko umoran da ja ne primetim da mi je nešto iz ruke ispalo. Čovjek je prošao iz ruke ti... ja ništa, ja nastavim da šetam ka RTS-u da idem na sastanak. I odem na sastanak i kao, čekaj da izvodim svoj ovaj Google Sheet kao svoje budžete i ovo i ono, da vidim ja to što sam uradio i kao nemam mi telefona, idi kući. I obično kao taj telefon, pošto to su to skupe stvari, ono, kad vam neko ukrade, meni su ukrali i u Londonu, mislim, to je takav stres, kao, kad ću da kupim više taj telefon, međutim, toliko sam bio umoran, ja sam bio znao, ok, zvao sam ljude u RTS-u, rekao, ja moram sada da malo spavam, kao što kaže pesma, ja se javljam za dva dana, međutim, ne mogu, jer ja moram da pošaljem ceo eurovizijski nastup, moram da ga dizajniram na njihovim onim modelima koji su oni poslali, tako da je bio baš pakao. Presrećan sam, a s druge strane, druga komponenta je, ja nisam mislio da uopšte, kao što mene ovi ljudi zovu u emisiju, mislim, kao ko sam ja zapravo. Pojavila se priča da ti je Konstrakta mnogo pomogla da pobediš, da je Konstrakta zaslužen za svoju pobedu, pa Konstrakta je to pogurala, pa kako se to gura na pesmi za Euroviziju? Ja stvarno, mislim, od tih svih naslova i tih stvari, mislim, Konstrakta mi ništa nije pomogla. Ja i ona smo pogubljeni, znači ja i ona ne možemo sebi da pomognemo, to je definitivno. Ja sam išao, da kažem, pod znacima navoda u istraživačko novinarstvo, jer ja od tih svojih nesigurnosti od kad sam bio mali i nesigurnosti u to da će mene izglasati kao sad odjednom se stvori neka publika koja me glasa,
ok, mogu da znam sad, napravio sam koncert u Beogradu, bila puna sala. Znači, če gledam, ljudi postoje. Da. Međutim, ja sam išao da vidim, a je li meni sređeno? A ko je ovako? A ne znam nikoga. Znači, sad kao pritom sa Oliverom, poslednji sastanak, na krv, mislim, nije na krvi noža, ali kao... Jaoj, to nisi trebao da kažeš. Ne. Čekaj, čekaj, sad me Konstrakta ne interesuje. Ne, ne. Sada me ne interesuje Konstrakta, sad me interesuje Olivera i krvi nož. Pa, to je... u smislu nije krvi nož... Gde ste se sukobili zbog čega? Vratit ćemo se na Konstraktu, Konstrakta samo, da nam oprosti. Samo do toga da meni neko daje super priliku, da? Iz njene perspektive, a ja imam 22 godine i u fazonu sam, a ja neću to. Znači, samo ako ovako i onda kao, pa si ti normalno, je kao, neću, i to je to. Mislim, aha, u smislu, nije bilo svađanje, nego je bilo više kao... Razlika u mišljenju i odnosno viziji nastupa. Da, i onda sam ja mi zato i mislio kao, e, ja se prijavljujem, nisam baš bio, ne kažem prijatan, bio sam prijatan, ali kao nisam, mislio sam da sam ja pametniji, aha, a nisam bio. Razumeš? Kao, nisam bio, ja sa 22 godine, niko nije pametan, mislim. Je li opasna Olivera? Ne, mislim, treba imati u ovom poslu kao žena, vrlo je zeznut, to verovatno znaš i sama. Treba imati određen stav i određenu čvrstinu. I ja mislim da ona to ima i da ona to savršeno radi. Ali što se tiče ovako nje, ono što sam ja komentarisao i pričao, pa čak i ta 2016. nije bilo opasnosti, samo je bilo biznis. E, hoćeš ovo, ako ne možemo ovako, što mi možemo da izvedemo, ona ne može. I tu je to. I to je potpuno pravo. I zato sam ja bio iznenađen, kao, joj, tebi je kao sređeno, kao... Konstrakta sredila preko Olivere. Da, i došao sam do Olivere i ja na kraju bio u fazonu, pa dobro, jel mi sređeno? Pa ja ne verujem da sam pobedio, onako, ja tebi ne bih nikad sredila, znam da će mi se popeti na glavu ovo tvoje izmišljenje detalja, ovog onog, ubićeš na sve ovde. Tako da bilo je zapravo jako super, mislim. Ali ti iznenadio broj glasova koji si dobio od publike? Jeste, mnogo. Mnogo me. Ja stvarno nisam očekivao, opet ne zbog svoje vrednosti pesme i nastupa, nego zbog prosto kao kako se u dva meseca raspameti publika i dobijete tu neizmernu podršku. Sticao se utisak da se stranci više vole nego domaća publika? Kada gledamo te neke sad glasove na kraju, ja sad ne mogu da kažem da je mene sad publika toliko volela, zar ne? Mislim, kao u smislu, nisam imao neke dobro, velike. Dobro, bio si deveti ili deseti u polufinalnoj večeri. Nemam pojma. Deveti ili deseti, nije važno, to nije mala stvar, to je... Ja imam jednu stvar za koju kao, pokušavam da skapiram to. Stalno je bilo kao, aha, sad, eto, ti nisi pobedio, ne znam, sad kao Evrovizija je sređena. Znaš, ono, sad kao može ovde... Ne, Hrvati su ti, da, bio si deseti i Hrvati su ti sredili... ulazak u finale zato što su glasali kao ludi za tebe. mislim da mi kao Srbi, ja sam mnogo naivno ušao u to. Stvarno, što se tiče politike, da. Znači, ljudi imaju određene informacije na vestima koje gledaju i onda budu u zonu, a ova je iz Srbije, ne znam, nisu uveli sankcije Rusiji, malo je to bez veze, ovo, ono, nećemo glasati. I to je to, publika. Žiri možda isto. Sad, da li je politički? Pa vjerojatno nije, ali to su neke kao male stvari u malom mozgu koje vam daju određenu vrstu informacije. Recimo, Konstrakta je imala zapravo, ona je mnogo harizmatičnija od mene, prosto pesma je bila pevljivija, imala je onog prostija, da kažem. Ja sam važio tamo za mnogo konceptualniji kao umetnika od nje. Iako je meni ona beskrajno mnogo konceptualnija, ja sam mislio da moja pesma pop tralala, kao ne. To je bilo tamo, ali smo imali super komentare, recimo imali smo J.K. Rowling što je napisala Harry Pottera, ona je zdušno mene podržavala na Twitteru, nisam je se zahvalio iz određenih razlika u mišljenjima, za neke stvari. Političkim, recimo. Pa nije političkim, ali je više kao za neke ljudska prava koje on ima. I stvarno mislim da zbog svoje publike i te tolerancije koje smo pominjali na početku, bez obzira što je meni san da mi ona napisala Harry Pottera, moja omiljena knjiga, mislim, e to je, vidiš, to je moj problem. Trebalo je možda da se zahvalim u smislu
što ja sad radim pravu stvar umjesto da sebi napravim nešto. Radiš bukvalno onu istu stvar koju... Štitim neke ljude, ali, da, ali nije bitno. A druga stvar je kraljica Engleske, ona je bila zadivljena mojom skulpturom, odnosno to ime. I vrlo mi je bilo zanimljivo, zato što meni Serpentine Galerija radila na toj skulpturi. Mislim, ti ne razumeš koliko sam ja sebi zakomplikovan. Serpentine Galerija je jedna od najbitnijih galerija koja se nalazi u Hyde Parku u Londonu i oni su učestvali u izradnji ovoga, nama u Srbiji. A to je, oni prave, recimo, ti ljudi isto prave nameštaj za ove kralje i kraljicu. Prave tron. Znači, bukvalno, mi smo imali takav tretman tih svih ljudi. Ti to nisi koristio za marketing, ja sam se šokirana. Izvini, šokirao sam. Zato što... Zašto? Pa, ali, koja je poenta da ja sad pričam, ono, da hvalim svoga konja u smislu... Ne treba da hvalim svoga konja, ali PR team treba da medijima doturi informaciju ko radi skulpturu za tvoj nastup, jer ako smo imali jednu informaciju da je Borovo učestvovala u izgradnji, učestvovala u pravljenju za konstraktu obuće, zašto metalac nije važno? Sad ja sve lepo ovde reklamiram, idemo, sve džabe može, ako metalac učestvovao u nekom posuđu, zašto ne bismo imali informaciju da Luke Black je pravljena skulptura od takvih umetnika u Londonu? Pa, to je moja greška. Ja ću, evo, u ovoj godini, 2024. da promenim neke stvari. Kasno Marko na Kosovo stiže, ali ne volim da se hvalim. Prosto, i ne znam da li je to za hvalu. Mislim, u smislu, to je kao da nosim neki brand. Kao, wow, oni su pravili. Ali to su ljudi koji tamo rade i prljaju ruke, mislim, okej. To je moja sad stvar, zašto sam ja htio da budem perfekcionista. Recimo, materijal od kog je to napravljeno je materijal koji upije svetlo, koje se upere u njega, i onda kad se to svetlo odvoji, on ostaje da svetli u toj boji. I sad mi smo taj materijal pravili, recimo ono što ne znaju ljudi je da taj materijal treba da se stvrne, mislim, ja sve ovo znam, 7 dana, mi smo posle 6 dana morali da prebacimo u Liverpool i nije se stvrnulo i materijal, cijela skulptura je stigla u Liverpool i raspala se. Oni polomili nove mehanizme za kablove. Ja u Beogradu rešavam tu situaciju sa njima, sa kao BBC-em, a ja sam artist, kao treba da stavljam masku na lice i da radim la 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 i to je to kao. Tokom Eurovizije pratili su te mnoge stvari na koje nisi mogao da utičeš. Između ostalog i school shooting koji se dogodio u Beogradu, a koji je tada, zbog kog su smo tada zanemeli svi. Znači, ne samo u Srbiji, nego ceo region. Nikome tada nije bilo do pesme. Reci mi, šta se u takvim situacijama dešava kada ti moraš da spremaš nastup, a desi se, ja sam pomenula samo school shooting, ja se izvinjavam, jer dan kasnije takođe se desilo masovno ubistvo u Mladenovcu i nešto što je zaista nas sve, celu zemlju obavilo u crno. Niko, mislim, da tada nije bilo do Eurovizije. Pa na nas je to dosta uticalo, na ceo tim. Prvo, ja sam jako empata, ako se to kaže. Reći ću par stvari. Ne znam da li je zahvalno pričati o ome. Ja sam malo izbjegavao zato što to nije nužno. Koga briga kako se ja osjećam? Bez obzira što predstavljam svoju zemlju, ali ja sam imao jedan jako veliki problem. A to je da meni je ta informacija došla tik, ja ne mogu sad da se setim koji je bio datum, ali krenule su probe, krenulo je užasan drill koji imate tamo, i morate sad, tačno, tu, tamo, bla, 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 bla. Satnica, da. Znači, satnica, prekasno je za odustajanje, postoje kazne za odustajanje na te vrste, mi ono, već je ta Eurovizija jako skupa, i sad te stvari, ok, ja treba da izađem prvi put na taj stage, da vidim kako je, saznao sam to, odradio sam tu probu. Ti si saznao za sve to što se desilo? Da, baš na ulazu na stage. Ne znam ni što su mi rekli, ali nije ni bitno, ja volim da znam sve. Tako da,
meni, kako da objasnim, posle toga ti dani, ja sam stvarno, baš smo dosta dugo o tome pričali, ja opet sam htio da uradim pravu stvar, a to je da ne pevam, jer kao, mislim, šta pevam za svoju zemlju, a kao, iako se dešavaju te stvari, recimo u Americi, ovo se sad desilo ovde, i uvek kad su deca u pitanju, ja prosto ne mogu da skapiram, to deluje kao neki san koji imate, koji su tako, joj Bože, što se dešava, ovo što se, a pazite kako je sad drugim ljudima koji su učestvovali u tome. Ja nisam mogao da se saberem 3-4 dana, opet ne pričam da je meni bilo najgore, samo eto delim nešto što nisam pričao o tome. Znači, postale su situacije da mi organizujem to sve, onda kao ajde da jedem bar jednom dnevno, odem u restoran, ja ne mogu da izdržim da ne plačem. Otkazuju ovo, razmazala se šminka od tog silnog plakanja. Ja nisam... moj najveći problem je bilo što sam ja samo odjednom ušao u ulogu tih roditelja. Znači, ja sam samo zamislio da sam ja svoje dete... Ma ja ne, mislim, ne mogu previše da pričam o tome, ako je okej. Da, naravno, Samo kao, samo sam zamislio tu situaciju, zamislio sam moju mamu. Kao, bezbrižno ide u školu, da ja, da, ne znam, kupim novine i ovo. I ta situacija je mene proganjala stalno. Ta majka, taj otac, ta porodica, to njihov bol u stomaku sam, ja sam doživeo možda 0,1% toga i plakao sam konstantno. Ja obično inače ne plačem previše, ali to je stvarno bilo... i sad treba da uradim kao pravu stvar. Okej, ne može nešto da se odustaje zbog mnogo veće štete. Okej, idemo. Imao sam punu podršku tima, na koji način možemo na način na koji će da ispoštuje to da uradi. Ja nisam nešto vičan baš da... Vičan pokazuješ sam u pričanju. Emocije, da. Vičan sam, ja bih mogao da pričam o tome i u tom trenutku kad se to desilo, da je moj glas uopšte o tome bilo kako bitan, mogu sam da se saosećam i da pričam na smiren i dobar način. Dobar sam za pričanje, ali recimo neko odavanje poštovanja i ovo i ono, nije da ne želim, nego ne znam. Ne znaš. I rešili smo da ono, odamo počast žrtvama sa tim, meni uopšte nije smetalo da uništim, kao, u smislu kao sad probodemo kostim i to da stavimo crnu traku, mislim da je to, ništa nismo ni uradili ni sa tim, a ipak nešto jesmo. Ja se sećam, ja sam se baš nakon polufinala, moj glas je definitivno na stranu to što je BBC potpuno zeznuo. Ja sam imao saradnju s njima i kasnije i volim neke segmente BBC-a, ali oni su potpuno zeznuli moj zvuk. Oni imaju rock'n'roll muziku, njima ako se ne vičete u mikrofon, oni ne znaju da nameste to. Znači, ja pevam tiho, skroz su sve zeznuli zvuk, ali na stranu to, meni je konstantno glas bio potpuno drugačiji, a to je da je konstantno bio kroz neko trešnju i neki plač. I nije da je meni sad ovako bez toga glas, ne znam sad kako sad moćan, nisam Sanja Vučić, ali prosto nije mi bilo prijatno. Svaki moj pokret tamo je bilo kao, a šta ja radim? Ovi ljudi se tamo, mislim kao, roditelji plaču, ja kao ovde nešto nekog s nekim robotom se bio. Mislim, baš nema smisla. Nema smisla taj nastup, okej, ali... Nastup ima smisla, ali u datom trenutku nije za tebe, nisi vidio ti smisla. Bilo šta da radim ja na toj sceni, ja treba da briljiram nekom energijom, ja treba da kao budem, znaš, ja sad se ovde nešto, ja nastup. Koga briga, bukvalno, znači, toliko mi je to bilo nebitno, e, a onda, na stranu što se to desilo, onda se dođe kući i sad kao, ne znam, nije se dobro čuo i sad se ljudi pričaju o tome. I sad ja treba da dođem u Srbiju nazad. I da govoriš, jao i... Da govorim o svom kao nekom mestu koje kao nije dobro, iako ja... Ne mislim da nije dobro. Ma ne, ja iz Spavaće sobe... Mislim da sam previše kritičan. Ma iz Spavaće sobe, pesma
u sobi moje, znači snimao mikrofon, znači nije studio. Radio ja čekićeo skulpturu. Idemo tamo, uđem u finale sa Lorin koja je imala ono 150 ljudi oko sebe. Molim lepo, za mene je to, to je veliki to. Uspeh. Ali posle celog hejta koji sam ja doživeo i ono što je mnogo bitnije, ova tužna situacija koja je bila u Srbiji, ja stvarno, prvo nisam imao mentalne snage i morao sam da stavim jednu granicu, a to je, ja ne mogu da idem da se slamam sad po emisijama, zato što ja treba pričam o Euroviziji, a kao, mi imamo bitnije stvari kojima treba da pričamo. Drugo, imam i ja određeno kao građanin Srbije, mislim, okej, ne živim ovde, ali imam određen bes prema sistemu. Ne želim da pričam nešto što ne treba da pričam u tom trenutku. A tad sam u jeku u javnosti. Treća stvar, ja želim da se povučem iz toga da... Stalno se povlačiš, čitav u ovu emisiju, prepričavaš događaju kojima se povlačiš. Ali vidi, evo sve ti pričam. Sve ti... Jeste, i ja te, i apsolutno te razumem, sad razumem mislim, i tvoju potrebu da se povlačiš. Mislim da nije bilo mesta da se priča o Euroviziji, koja nije, mi odonosimo tamo političke odluke, a ljudi se ponašaju kao da ću ja doneti ono zakon o nečemu, a neću, samo idemo da se zezamo. Mislim da nije bilo dobro da ja dođem i da ja pričam o tome. Jer ja neću da dođem ovde i da pričam da mi je iskustvo negativno, a ne želim da pričam o pozitivnim stvarima. Druga stvar, ja sam se baš obradovao što su bili ti protesti, odnosno ne protesti, nego ta okupljanja ljudi da daju počast u tom trenutku toliko velikom broju. Mene to kao osoba koja voli snagu ljudi i mislim da imaju mnogo veliku snagu za promene, ne samo ovde, u celom svetu, imaju snagu. Sad svi kad bismo se dogovorili da prestanemo da radimo na jedan dan, kapitalizam bi se srušio, bukvalno. Videli smo i toku COVID-a kao neke stvari. Ali, tako da ja verujem u tu snagu ljudi, ja sam jako bih voleo da kada malo kasnije budem malo bitniji, ono da malo i radim na tome i tim stvarima. Da budeš i glasniji. Da budem glasniji. Iako si sada bitan, ali si, sad nisi glasan, odnosno sad izbegavaš da pričaš, ali dobro. Mislio sam da bi Eurovizija bila distrakcija od toga što je tad bilo bitno. Aha. I ja sam otišao u London, odmah sabrao sam utiske, radio sam na svom nastupu. Jesi dobio otkaz? Pa jesam. Stvarno? Pa mislim, nisam dobio otkaz, ja sam se vratio da radim, jer kao muzičar ja imam neke dane koje su mi samo bleja, kao što se ne bih probudio i radio nešto korisno. Jer ono, ja imam projekte koji su 24/7, a onda imam sreda, četvrtak, petak, subota, nedelja, kao ništa ne radim, kao što ne odem na posao, jer zaradim više novca da uložim u muziku. Međutim, ja sam zvao da se vratim. Ja sam slao, inače, svom šefu na veče finala iz Green Rooma, mislim, ne dizajn, ali imali smo neke kao sastanke u vezi nekog artista sa Australijom. Nebitno, ja sam se njemu javio, rekao sam mu, ja... Pa kad mi je bio nastup, drugog ili prvog? Znači, ja prvog i četvrtog ne radim. Dva dana. I šta misliš kad me zvao? Četvrtog. U 8, 9, 10, kad je bilo? Još u večernjim satima van radnog vremena haos se dešava, nešto mi je bla, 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 ja se zovem s njim, pričam, u ovi čitaju glasove. Htio sam da se vratim zato što vrlo bitno kao i muzičaru, pogotovo zato što je muzika jako skupa, ja se bavim umetnošću, svaki segment, što znaju neki artisti koji, evo što pričali smo o njima, koji prave te nastupe, oni znaju da ima puno ulaganja u te neke svetske načine muzike i ja sam teo da imam više budžeta za sam sebe, mislim, što da ne. Međutim, kad sam zvao šefa, pa par meseci su bili bez mene i onda kao smo morali nađemo nekog drugog među vremenu i ja kao okej, dobro, i to je to. I završila se moja kancelarijska karijera. Podržali su te Slovenci, grupa Joker Out, podržali su te tamo mnoge kolege, a sad nam reci kakva je Lorin, kakva je Noel, tako? Pa s njom nisam imao nikakav kontakt. Družio si se sa? Družio sam se, najviše sam se družio... Sa Noom se nisi družio? Pa nisam se družio, ja
sam htio da uradim pravu stvar, da kažem, na neki način. Mislim da kao, postoje neke moje politička shvatanja koja su i na jednoj i na drugoj strani. Ja mogu i da volim određene ljude i da volim određene svoje fanove, i s druge strane da kao imam nešto što kao nije u redu. I onda prosto to ću i majci svoje da kažem, e, ovo nije u redu što radiš. Tako da kao mogu da se malo odmaknem od toga, jer sam video da su se stvari zahuktavale i video sam recimo da je Noa bila nekako baš strastveno nacionalistički orijentisana. Ja to ne bih volio ni u Srbiji, da kažem na taj neki način. Iako ja volim Srbiju, ali ne treba biti u tolikoj krajnosti. I ne prija mi, čak, šta ja volim Britaniju, ali sad kad bi mi neko došao, e, ne znam, kraljica, nešto, bio bih u zonu, bože, izbegam ovu osobu. Imala je Seka Aleksić super neki tweet, bila je kao, kogod imate kao neke zastave, kao gomila neke zastave na Twitteru, username-u koji izbegavaju. To su kao samo te neke kao krajnosti, koje su nekad okej, treba podržavati, ali nekad kao ajmo malo da oladimo te stvari, da. Mi svakako ne možemo ništa da uradimo tu, tako da nju sam, ne kažem izbjegavao, prosto nije bila tvoj cup of tea. Pa ne, nego prosto ako ne moram, okej, neću. Ove, prošle godine Eurovizije, ove godine predaješ titulu, kome bi volao da je predaš? Pa ovako, voleo bih da predam nekome koga ne poznajem, ali bih isto volao predom Konstrakti, zato što bi bilo mnogo smiješno. Ali ne mogu... Ona je predala tebi sa da, ti njoj. Da, ali ne mogu ja zbog ti kao fora... Što razloga... bi vam Milica Pavlović rekla, zaustavite to venčanje. Pa, ne znam šta je to, ali bilo bi mi smiješno, ali ono, ljudski životi su u pitanju i karijere, kao ne bih sad voleo, sad kao ja ću sada da idem, hoću da mi bude fora, da ja sad njoj predam, ona pa je eto meni, kao da. Pa onda opet ona meni i tako i onda... Definitivno voleo bih da... Kemiš. Voleo bih da predam nekome kome će da ta pobjeda mnogo znači, kao što je meni značila. Ako je to Konstrakta i znači je ponovo da pobedi, ok, Konstrakta, ako nije ona i neko kome puno to znači za karijeru, volio bih da pesma za Euroviziju donese mnogo lepih trenutaka i stvari za tu osobu. I takođe, da nema nikakvog hejta, da ovaj put našeg predstavnika kogod daje, podržimo kao što to ono radi i tamo u Evropi. Recimo, konkretno u Finskoj sam imao razgovor sa Karijom. Baš sam pričao koje je meni ovde bilo teško, on je bio zvonu, mene svi podaju. Ja kao, pa naravno da si ti zezator tamo i opušten i ovo i ono, kad kao, da. Znaš, ljudi su da. Zvonu, idemo, bodrimo. Ja sam ovde bio isto, podržali su me ljudi, kao recimo Ceca je imala super komentar o meni koji je bio baš na mestu, iznenadio me, prijatno. Tako da imao sam ja i ovde pozitivnih komentara, mi smo se malo koncentrisali na dosta negativnih, ali imao sam ja ovde, imaju ljudi koji se bave ovde i novinarskim poslom i muzikom, i Mitar Mirić je znao poruku pesme kad smo se upoznali i značilo ti je to, naravno značilo mi je, koliko god ljudi misle da je to nekako izgledalo da ja ne znam šta tamo sam radio, ne, ja sam s Mitom Mirićem imao tako jedan dobar razgovor, razmenili smo brojeve telefona. Stvarno? On je dolazi u London, da, ima nastup i to, daj molim te, videli ste se i u Londonu. Pa moj život ti je ja ništa samo ne kačem na društvene mreže, ali ti si car. Pa da, pa ne, on mislim, on je car čovjek, mislim. Svi su oni meni carovi, mislim, i ove što sam pomenuo u nekom negativnom smislu. Da, u stvari to je bila jedna novinarska fora koja je na kraju rezultirala time da se ti i Mitar Mirić sada poštujete, volite i cenite i družite i kad treba i kad ne treba. On je jedan laf. On je stvarno neko ko kao, ne mora od meni ništa pozitivno da kaže, to je Mitar Mirić, kao, šta on, mislim, kao što bi on se osvrtao na mene, nekog mladog artista, još jedan onako s kosom, razumiješ, sedim tamo, ali on je car, stvarno, i gomila ljudi shvatio ovde. Shvatio je suštinu da je to, da ta suština je da moramo da volimo svoje, da bi nas i tuđe poštovalo, ako me razumeš. Tako je.
To je jako dobro što si rekla. Ima u toj energiji nešto, ja ne znam šta, ne znam, nisam neki sad vernik u sve te stvari, ali ima u toj pozitivnoj energiji i tim krilima koje dajete artistima, muzičarima na Euroviziji, muzičarima uopšte, sportistima. Nema tu kao jedan dan izgubi neko i sad svi pljujemo. Ne, to mora da se podržava jer je veliki pritisak i to jednoj osobi sa gomilom glasova i očiju prema vama i treba raditi te stvari. Tako da nadam se da u budućnosti sad sledeći predstavnik će da ima apsolutnu podršku i podržat ćemo ga, naravno. I ja ću da to uradim zdušno što više mogu. E pa, Luka, ja ti želim ovaj album što pre. Kada će se desiti? Pa ne znam, ja bih volio da iskoristim. Pravim na pesmi za Euroviziju jedan jako... mislim kao ko je pobedio, on nastupa. Pravim jednu veliku priču i performans koji će da ispriča kako smo mi došli do tog nastupa na Euroviziji, odnosno tog kreveta i svih tih stvari. To sam evo sad otkrio i to će da bude velika uvertira u moj album. Reci mi, za 10 godina kako sebe vidiš? Evo sad, za 10 godina napravio si zaista veliki uspeh, neosporno je, da. Ali kako vidiš Luku za 10 godina? Voleo bih da imam porodicu i da imam decu, kao biku mi to mnogo znači. Voleo bih da imam svoj mini studio u nekoj kući gde će ta deca da odrastaju i da tu pravim svoje albume i da mogu da platim ljude da dođu tu da kao sarađujemo. I ne bih voleo da budem toliko popularan da kao ne mogu da izađem baš napolje. Kao i svaki bih ako može koncert u dvorištu, ne. A da tu da ga posluže. Ne, voleo bih da imam nastup u recimo, mislim ti kao nastupi koji su kao u arenama ili tako nešto, ne moraju da budu to sad neki stadion. Ne moraju, stadion. Da, dobro. Ne moraju da budu stadion. Voleo bih da mogu da imam te neke mini arene i tako, prosto zato što ću onda zaraditi od muzike, od ovih malih prosto moraju to neku decu da nahrani, ali to nekako bih želeo. Nisu mi želje nešto pretjerano materijalne, više su kao stabilnost i porodica i da imam svoj beli klavir. I eto, beli klavir kao John Lennon, imam tu pravim muziku, imamo notne zapise svuda, sve u haosu, u tom delu, ovaj drugi deo kuće je raspremljen, i to je to. I to je nekako sebe vidim. Za 10 godina ću imati 40 godina, mislim da bi bilo okej za neku porodicu, ne znam. E, pa super. Sa 40 dolazim ovde. Ja ću samo ovako uraditi. Reći ću ti samo jedno. Kada dođeš u 40. Biće u 50. Biće još samo 5-6 godina. Eto. Pa znam, mislim, ali eto, sad iz ove perspektive mi je to neka ideja. Sa 40... Ja ti želim naravno od srca da ispuniš to u datom roku koji si sebi zacrtao, ali da tvoji rokovi se prilagođavaju tebi, a ne ti njim. Joj, hvala mnogo. I hvala ti puno i nadam se da se vidimo, družimo se sad tokom pesme za Euroviziju. Da, jedva čekam da se tamo vratim sad sa manje stresa. Hvala ti puno. Da. Hvala. Ljubim te.